Građevinarstvo u bruto domaćem proizvodu zemlje Srbije učestvuje ove godine, znači u prva tri kvartala, sa 5,21%. U prva dva kvartala građevinarstvo je kreiralo 1,4 milijarde evra i moram da kažem da smo tu iznad svih zemalja Zapadnog Balkana, recimo sledeća Albanija koja imala 830 miliona evra. Ono što je važno da građani znaju, to je da smo da u trećem kvartalu zabeležen pad od 12,4%, ali taj pad se inače beleži u zemljama Evropske unije, recimo prisutan je pad i u Španiji, i u Nemačkoj, i u nekim drugim zemljama. Naprosto to je posledica, odnosno uticaj krize u kome, iako mi imamo isti nivo investicija i radova kada su u pitanju državni projekti, imate naprosto ljudi koji grade privatne zgrade, se uz vreme krize manje odlučuju, naprosto teže im se da se odluče za investiciju, jer niko ne zna šta će dešavati. Ni sa evrom, ni da li će biti dovoljno energenata i naprosto to se tako dešava. Ono što takođe mislim da treba da je važno da svi građani znaju, to je znači da je, što se nas tiče, mi smo u poslednjih 5 godina, kad je pitanje građevinska industrija, vrednost svih radova u građevinskoj industriji godišnje sa 2,5 milijardi 2017. godine podigli na oko 5 milijardi, više od 5 milijardi prošle godine, a naša procena da bi ove godine pad ukupan na kraju godine mogu da bude oko 10% i sa tim padom od 10% mi ćemo i dalje imati veću vrednost radova ove godine nego što je bila 20. 19. 18. 17. jer 21. godina je bila ekstremno dobra i između ostalog i to je jedan od razloga zašto postoji taj pad. Naravno, to ne znači da država ne treba da preduzme određene mehanizme i o tome sam razgovarao, premijerka Brnabić je već preduzela određene mere, mi ćemo naravno da imati sastanke, vidjet ćemo šta možemo da uradimo da dodatno pomognemo da se nastavi s ovim tempom. Za nas je građevinska industrija posebno važna, ona dosta utiče na naš BDP i ono što je takođe za nas važno, to je što ona kreira relativno visoke plate, jer prosečna plata u građevinarstvu u 2021. godini iznosila je više od 64.000 dinara. Ono što je zanimljivo, to je da kada pogledate prestonica susednih zemalja, Beograd i dalje ima najskuplju cenu nekretnina, znači prosečna sredina ove godine, znači na polovini godine, prosečna cena nekretnina u Beogradu je iznosila 2232 evra, dok je recimo u Sarajevu bilo oko 1838, u Skoplju 1700, u Podgorici 1462, a u Tirani 1143 evra. Inače, rast cena u prvom polugodištu 2022. godine, kad je u pitanju nekretnina, u odnosu na isti period 2021. godine iznosio 11,7%, što samo govori o tome da raste potražnja, a što znači da uz dobre mere možemo da dođemo do situacije da ponovo imamo veću izgradnju i to je nešto što ja očekujem kako se ova kriza u Evropi bude smirivala, odnosno ne može ta kriza da traje dovek. U svakom slučaju, kao vlada spremni smo da preduzmemo mere, razgovarat ćemo o tome i kažem premijer je već naložila da sednemo i da pričamo o tome šta sve možemo da uradimo zajedno sa Privrednom komorom, zajedno sa drugima koji su za to nadležni, kako bismo pomogli da se nastavi sa trendom rasta u građevinskoj industriji. Ovo predna vaša koleginica primetila da ima nekih odlaganja rokova, ali ono što moram da kažem, nema odlaganja krajnjeg roka. Znači, krajnji rok zna se, to je prvi kvartal 2025. godine i tada će taj rok nije upitan, kao što će biti završen onaj deo od Adrana do Preljine u prvom kvartalu 2024. godine. Ono što je po poslednjoj dinamici koju smo gospodin Antić i ja imali sa kompanijom Bechtel i koje oni stoje, to je znači da će do kraja aprila biti završen taj deo od Pojata do Makrešana, to je maltene ispod Kruševca, u septembru do kraja septembra do Koševa, znači bit će priključen Kruševac i onda imamo još dve deonice, ono od Adrana, to znači to je priključenje već Kraljeva, pošto Adrane su prema Čačku, znači to je prvi kvartal 2024. I onda ćemo imati znači poslednji deo između Koševa i Vrbe, odnosno to je pre Adrana, odnosno to takođe kod Kraljeva, to znači Trstenik i Venjačku banju imaćemo u 25. godini. Tako da Moravski koridor je važan. Vi znate da ćemo kada se sve bude završilo za 45-50 minuta stizaćete od Predljene do Pojata, a oko pola miliona ljudi živi na tom prostoru i to je nešto što je posebno značajno i to je, moram da vam kažem, prvi naš autoput koji ne ide sever-jug,
Znači, prvi naš autoput u istoriji Srbije koji ide istok-zapad, koji povezuje različite delove Srbije. A radit će se i Karađorđe, radit će se i Smajli, ona saobraćajnica na severu Vojvodine, radi se i Fruškogorski koridor, ima tu tendenciju, znači imamo i Sremska Rača, Kuzmi, znači sve što se sada radi, prvi put ne radimo autopute koje povezuju sever i jug, što inače nije samo naš interes, već interes Evrope, nego radimo puteve koji povezuju različite delove Srbije. Pa kad se bude radio Paraćin-Zaječar, pa se sad radi tamo Veliko Gradište, Golubac, znači to su prvi putevi gde mi suštinski povezujemo različite delove Srbije i to je najvažnije za razvoj zemlje.